Život je poput priče. Nije važno koliko je dug, već koliko je dobar. Ono što je prošlo više ne postoji. Ono što će biti još nije došlo. Postoji samo jedna tačka u kojoj se sastaju i prošlo i buduće. U toj tački je ceo tvoj život. Iskoristi je. Sjajno je primetio Marquez, a mi bismo dodali da uvek možete biti poglavlje naše priče. Ili mi možemo biti poglavlje vaše? Otkrićemo samo ako skenirate QR kod i prijavite se za učešće u našem kvizu. Dobrodošli u kviz Pobednik. Čeka nas još jedna pustolovina. Pozdravimo se prvo sa takmičarima na poziciji izazivača danas sedi. Nikola Stefanović, poštar, prijavljuje se da bi oprobao znanje u kvizu. Za sebe kaže mlad, ambiciozan, željan takmičenja, avanturističkog duha. Nikola, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Da li ljudi i dalje pišu razglednice? Pa pišu, doduše retko, ali šalje uglavnom deca sa ekskurzija nekih kad odu. Ali to je nekako najdraže kad dođe. Baš tako, želim vam da odnesete dobre vesti kući, da kažemo umesto razglednice. Hvala puno. Srećno. A mesto pobednika brani Sofija Necin, pravnica, kvizašica, ali i bivša voditeljka. Sofija, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala Aleksandra. Ako ovako nastavite sa pobedama, moći ćete sami sebe da najavite. Jeste li spremni za to? Pa mogla bih, mogla bih. Ja sam Sofija Necin, kao što ste rekli, pravnica, kvizašica, majka, enigmatkinja. Pa divno. Osoba koja voli da se druži. Divno, tako. Sofija, srećno danas. Hvala. A vi već sve znate. Prva igra je Trilema. Pred takmičarima je 6 pitanja, 3 odgovora i 5 sekundi za odluku. Pa neka Trilema počne. Život kog jugoslovenskog komuniste je predstavljen u dokumentarcu Gorana Markovića pod A. Peko Dapčević, pod B. Milovan Đilas ili pod C. Koča Popović, vreme. Dokumentarni film Konstantin Koča Popović Gorana Markovića bavi se visokim partijskim i državnim funkcionerom bivše Jugoslavije. Dokumentarac je prvi put prikazan 2015. godine. Šta označava Kainov greh? Pod A. Preljuba, pod B. Pljačka ili pod C. Bratoubistvo, vreme. Kain i Avelj su biblijske ličnosti, sinovi Adama i Eve. Kain je ubio Avelja. Šta je Milanova žena Mirjaninoj babi, ako je Milan Mirjani ujak? Pod A. Tašta, pod B. Snaja ili pod C. Svekrva, vreme. Da vidimo kako se takmičari snalaze u rodbinskim odnosima. Milan je Mirjaninoj babi sin, a njegova žena je Mirjaninoj babi Snaja. Odlično se snalaze i po 15. I za Sofiju i za Nikolu. Šta je Bela iz bajke Lepotica i Zver tražila da joj otac donese iz grada? Pod A. Jabuka. Pod B. Ruža. Ili pod C. Marama. Vreme. Lepotica Bela je tražila crvenu ružu koju je otac nesmotreno ubrao u vrtu zveri. Umete li vi da budete nesmotreni ili prvo dobro procenite situaciju, Nikola? Pa prvo dobro procenim situaciju. Trudim se. A vi, Sofija? Pa budem nesmotrena. Nekada, desi se. Da, desi se, kako ne. Tako je. Sad se skoncentrišite jer ubrzavamo. Idemo na 5. pitanje. Koja hollywoodska diva je tumačila lik Gilde u istoimenom filmu? Pod A. Elizabeth Taylor. Pod B.
Rita Hayworth ili pod C, Ava Gardner, vreme. Gilda je američki film noir iz 1946. godine. Rita Hayworth je tumačila lik fatalne žene čija će lepota ugroziti prijateljstvo dva čoveka. Ovo je njen najpoznatiji film. Koja glumica je tetka našem proslavljenom glumcu Žiki Todoroviću pod A? Rahela Ferrari pod B? Mira Stupica ili pod C? Olivera Marković, vreme. Mira Stupica je rođena sestra Bore Todorovića i tetka Srđanu Žiki Todoroviću. Kako su podeljeni poeni u prvoj igri? Sofija je osvojila 45-75 za Nikolu. U ovoj grupi jedan je pogrešan i taj je višak. Ko je to, otkrićemo u igri pa dobranac. Ples u tami, melanholija, kroz talase, dogvil, bulevar sumraka, antihrist, vreme. Sve su filmovi Larsa von Trira, osim znatno starijeg ostvarenja iz 50. godina, Bulevar sumraka, koji je režirao Billy Wilder. Nefrolog, antropolog, epidemiolog, alergolog, radiolog, anesteziolog, vreme. Specijalisti u medicini, a antropologija je nauka o ljudskoj vrsti. Kome su otišli poeni, da vidimo? Poeni su otišli i Sofiju i Nikoli po 15, sve ukupno do sad 60-90. Ispod kartice se krije jedan od pojmova. Odmah stižu prve tri smernice, a ukoliko takmičari ne daju tačan odgovor, slede i tri vrste pomoći. Pobednik prvi bira. Izvolite, Sofija. Pobednik je otvorio simbol grad. Hajde da što pre otkrijemo koji je to grad. Grad, treće slovo spreda Z, jedna reč, vreme. Sofija. Pisa. Nije Pisa, Nikola. Dalje. U redu, prva pomoć otkriva sadržaj, značenje dela ili celog rešenja i glasi kasna, vreme. Sofija. Poznanje. Bravo, Sofija, 30 poena za vas. Grad Poznanj, jedna reč, treće slovo spreda je Z, treće od pozadine reč kasna, odnosno pozna. Čini prvih pet šestina imena ovog grada. Kroz Poznanj protiče reka Varta, Leh, fudbalski prvoligaš iz Poznanja. Sada karticu bira izazivač. Izvolite. Izazivač je otvorio simbol biljka. Da čujemo prve smernice. Biljka, treće slovo od pozadi N, jedna reč, vreme. Nikola? Nemam reč. Sofija? Paštrnak. Nije, nije. Zovemo pomoć i to prvu. Unatraške, prevremen, vreme. Nikola? Dalje.
Nije vam jasno, Sofija? Ne znam. Nije ni vama jasno koje biljci je reč. Druga pomoć, odaj još jedno slovo i njegovu poziciju. Treće slovo spreda. R. Vreme. Nikola? Nemam. Sofija? Nar. Tako je, i 20 poena za Sofiju. Biljka nar, jedna reč, treće slovo od pozadije n, treće spreda r, prevremen ran, unatraške pročitanje nar, nar ili mogranj. Plod nara su ukusne crvene bobice. Kako su takmičari odigrali ovu igru? Sofija je odigrala sjajno, 50 poena za nju. Nažalost, nema poena za Nikolu u igri na slovo na broj, sve ukupno do sad 110-90. Ukopčio je 6 pojmova koji vode do zajedničke asocijacije. Takmičari će pokušati da sa što manje otvorenih polja dođu do konačnog rešenja. Prvi kopču otvara izazivač. Izvolite. Kompozicija. Opera. Nije opera. Sofija? Muzika. Nije ni muzika. Otvorite polje. Ritam. Sofija? Tempo. Nije tempo, Nikola? Gitara. Bravo, Nikola. Gitara je traženo rešenje. Ritam gitara. Gitara ima vrat, kompozicije za gitaru, prag gitare, klasična gitara i najveći deo gitare je rezonantna kutija. Idemo na drugi zadatak u igri kopča. Izvolite, Sofija. Ulje. Suncokret. Nije. Nikola? Riba. Nije ni riba. Otvorite polje. Hlad. Palma. Nije palma. Sofija? A možda maslina? Nije ni maslina. Otvorite polje. Med. Lipa. Bravo, Sofija, tako je, lipa. Čaj i med od lipe. Lipa cveta u junu. Lipov hlad, upečatljiv miris lipe i od lipe se može praviti ulje. Još dve kopče su pred nama, sada prednost ima izazivač. Izvolite. Šifra. Lozinka. Nije. Sofija? Brava. Nije. Otvorite polje. Alat. Ključ. Nije ključ. Nikola? Sef. Nije ni sef. Otvorite polje. Kabina. Majstor. Nije majstor. Sofija? Lift. Nije ni lift. Otvorite polje. Pakovanje. Sofija? Kofer. Bravo, Sofija, tako je. Pre nego što krenemo na putovanje, pakujemo kofer. Kofer može imati šifru i točkiće, kabinski kofer ili carry-on i kofer za alat. I četvrti zadatak u igri kopča otvara Sofija. Izvolite. Bal. Maska. Nije maska. Nikola? Voda. Nije voda. Otvorite polje. Motor. Nikola? Dalje. Nikola kaže dalje. Sofija, vi? Vino. Nije vino. Otvorite polje. Dvoboj. Sofija? Mač. Nije mač. Nikola? Dalje. U redu, otvorite polje. Parafin. Nikola, jel sad jasnije? Maramica. Nije, nije maramica. Sofija? Sveća. Nije ni sveća. Otvorite polje, Sofija. U polju jedan. Bašta. Lampa.
Nije lampa, Nikola? Rukavica. Rukavica, tako je, bravo. Baštenske rukavice, parafinska rukavica, rukavice za vožnju motora. Baciti rukavicu u lice je bio poziv na dvoboj. Rukavice se često prave od kože i balske, duge, elegantne rukavice. Kako su se rešile kopče, da vidimo. 35 za Sofiju, isto toliko i za Nikolu, sve ukupno do sad 145-125. U ključnom momentu takmičari u roku od 5 sekundi procenjuju svoje znanje i biraju taktiku u igri. Na prvih 6 pitanja prvi odgovara pobednik ako ne bude dobrovoljac. Kojoj eparhiji Srpske pravoslavne crkve pripada Požarevac? Vreme. Sofija. Braničevskoj. Tačno. Kojim sportom se profesionalno bavio suprug Silvane Armenulić? Vreme. Sofija. Tenisom. Tako je. A Sofija, da li znate neku njenu pesmu? Znam. Koju? Šta će mi život? Tako, šta će mi život bez tebe, dragi, kad drugu ljubav ne volim da imam. Izvinite, Nikola, možete i vi da se priključite. Idemo na treće pitanje. Ko je autor romana Isijavanje i mizeri? Vreme. Sofija. Stephen King. Tačno. Njegove knjige su do sada prodate u preko 350 miliona primeraka, a mnoge su adaptirane u igrane filmove, miniserije, televizijske serije i stripove. Koji hemijski element ima oznaku AU? Vreme. Brži ste, Sofija. Zlato. Tako je. Na kom ostrvu se nalazi jedina kopnena granica između Francuske i Holandije? Vreme. Šta je ovo? Nema dobrovoljaca. Nikola iskoristi opciju ključ. Sofija? Gvajana možda? Ne. Nego ostrvo Sveti Martin 1648. godine Francuska i Holandija su se dogovorile da podele ostrvo. I naša igra polako stiže do svoje polovine. Jeste li se umorili, Nikola? Malo. Malo, Sofija, vi? Jesam. Dobro, malo, malo, ali ne dajte mi se. Hajmo na šesto pitanje. Ko tumači lik Danice Čvorović u filmu Balkanski špijun? Vreme. Sofija, brža. Mira Banjac. Tačno. Imamo još 6 pitanja u drugom delu ključnog momenta. Od sada, ako se niko dobrovoljno ne javi, obavezno da prvi odgovara ima izazivač. Koja država se, iako u svom nazivu ima reč ekvator, ne nalazi na nultoj geografskoj širini? Vreme. Sofija. Ekvatorijalna Gvineja. Tako je. Šta je gambit? Vreme. Sofija. To je izraz u šahu. U redu, ali ko je izraz? To je vrsta otvaranja. Tačno, tako je. Otvaranje pri kojem se žrtvuje pešak ili neka druga laka figura da bi se postigla bolja pozicija. Hoće li naši takmičari žrtvovati svoje poene ili ne? Je li koncentracija na nivou, Nikola? Da, da. Sofija? Pa evo, trudimo se. Ajmo dalje. Kako se zove hladna španska supa od paradajza sa ceckanim krastavcima, paprikom i lukom? Vreme. Sofija. Gaspačo. Tako je. Kako se u logici zove metod zaključivanja kojim se polazeći od opštih dolazi do pojedinačnih sudova? Vreme. Sofija. Dedukcija. Bravo, Sofija. U kojoj državi se nalazi Petra, nekadašnja prestonica Nabatejskog kraljevstva? Vreme. Sofija. U Jordanu. Tačno. Koja grupa Jevreja je govorila ladino jezik? Vreme.
Sofija? U Sefardi. Tačno, tako je. A mi govorimo jezikom znanja, umeća i sreće. Ko je danas bio uspešniji, vidjet ćemo posle dodatka Kecu rukavu. Ukoliko posle svih odigranih igara ishod bude nerešen, onaj ko reši zagonet koji dobije plus, postaje pobednik. Zato obratite pažnju, odgovor očekujem u roku od 5 sekundi. Koga pravi, ne treba mu. Koga kupi, neće mu se. Kome treba za to i ne zna. Šta je to? Vreme. Sofija? To je nešto od opreme za pokojnika, sanduk ili bilo šta drugo. Jeste. Tako je, to je mrtvački sanduk. Danas smo imali nešto mračniju zagonetku, zato idemo što pre na tabelu da osvetlimo pobednika. 210 za Sofiju, nema poena za Nikolu u ključnom momentu, sve ukupno u celom takmičenju, 355-125. Pobednik današnje epizode je Sofija sa 10 pobeda za redom. Svaka čast, Sofija. Hvala, hvala. Hvala Bogu. Eto, kad krene, onda ide. Kad krene, onda vas je krenulo i nastavljamo nas dve dalje. Nikola, hvala vama mnogo što ste bili kod nas. Drago mi je bilo da učestvujem kod vas u emisiji. Nadam se da će sledeći put biti bolje. E, to mi je drago da čujem, jer to znači da ćete nam doći opet. Sve najbolje, Nikola. Hvala. Mi smo se danas lepo zabavili, čak i malo pevali, a nadam se da ste i vi uživali kraj malih ekrana. Ostanite uz prvu. Doviđenja. Doviđenja.